Preko svih medija je stigla informacija da je naša škola, pored ostalih škola koje su takođe prošle na projektu, dobila donaciju Fondacije Ane i Vlade Divca. Ovako, bio je raspisan konkurs za projekat i za donacije, pre svega za škole za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju. Konkurs je raspisala Fondacija Ane i Vlade Divca u saradnji sa Ministarstvom prosvete i u saradnji sa kompanijom NCR. Sredstva koja su planirana i odvojena za donaciju škole za rekonstrukciju i nabavku odgovarajućih materijala koje je školama potreban i otprilike 4 miliona za sve škole kojima će biti odobreno kroz učešće u projektu sredstva. Naša škola je znači dobila obaveštenje pre neki dan da smo prošli na projektu, da smo dobili donaciju u vrednosti otprilike 200.000 dinara i u našoj školi će se jedna učionica opremiti za učenje treninga životnih veština. Znači, u pitanju su kuhinski elementi sa svim kuhinskim priborom, trpezarski sto, stolice, frižider, šporet i sve ono što je neophodno da bi jedna kuhinja imala i nesmetano funkcionisala. Suština je znači da s obzirom struktura učenika naše škole je takva, da im je neophodno da stiču osnovna znanja i veštine vezane za što samostalniji život. Mi smo smatrali da je neophodno da u školi kroz neke oblike vannastavnih aktivnosti i radionica učenici imaju i mogućnosti da imaju trening životnih veština i nauče sve ono što je neophodno njima, kao što sam rekla, za samostalni život.